Na član 1. amandman je podneo narodni poslanik Zvonimir Đokić. Da li neko želi reč? Zvonimir Đokić, izvolite. Zahvaljujem, poštovani predsedavajući. Poštovana gospodo ministri, poštovani narodni poslanici, podneo sam amandman na Predlog zakona o Centralnom registru obaveznog socijalnog osiguranja. Smatram da je zakon dobar, da ga trebamo usvojiti i on će svakako doprineti većem i boljem razvoju naše države i elektronske uprave u njoj. Razlozi za donošenje ovog zakona su bili višestruki, istaći ću neke. Prvo je uspostavljanje centralne baze podataka. Drugi je da ćemo u tu centralnu bazu podataka objediniti različite baze podataka koji su bili u različitim državnim organima. Zatim vođenje jedinstvenog registra za sve u javnom sektoru, misli se na sva zaposlena, izabrana, imenovana, postavljena i angažovana lica. Stvorit ćemo pravni osnov za povezivanje sa drugim registrima i time doprineti razvoju elektronske uprave. Šta ćemo još dobiti? Dobit ćemo efikasniju kontrolu naplate doprinosa, smanjit ćemo troškove administracije, efikasnije će funkcionisati sistem socijalnog osiguranja, elektronska razmena podataka državnih organa e-uprava će profunkcionisati i dobit ćemo povezanost sa poreskom upravom, to jest smanjit će se zloupotrebe. Bitno je istaći da će nadzor nad sprovođenjem ovog zakona i radom čitavog centralnog registra vršiti ministarstvo nadležno za poslove finansija, što nam daje na određeni način garanciju da će to biti i sprovedeno. Na kraju želim da naglasim svoje nezadovoljstvo odnosom dela opozicije prema ovom zakonu, prema budžetu i uopšte prema sopstvenoj državi. Samo ću reći jednu rečenicu. Da ste kojim slučajem pripadnici albanske nacionalne manjine i da živite na Kosovu, zbog ovakvog ponašanja vas bih pojeo mrak. Srećan sam što živim u Srbiji. Hvala, kolega. Povreda